Došle, mili gosti, na ovaj naša šopska svadba. Mladoženci te neka se sretni, večni, promeneti, nerazmeneti. Zdravi da ste i sekogaš veseli, mladenci naši dragi i mili. Vo kuća da čekate gosti i sreća i pari da imate dosta. Ne je bogat onoj koji ima volovi, tuko je bogat onoj što ima ćerki i sinovi. Dragi mladenci, neka vo očite vi bliska na srećata sjaj. Neka život od vi bide ubav kako livada vo proleten maj. Vo vaše zdravlje, denes vino se pije. Kako vašite roditelji denes posrećen, nikoj ne. Amin. Neka vo celiot život sreća ve prati. Bog naskoro i dečinja da vi dari. I cel život ljubov neka vi cari. Ja krevam ova čaša vo imena ljubovta vaša. I vo lošo, i vo dobro, i vo rajot, zajedno da ste do krajot.